Da, to je pesma koja mesecima unazad obara sve rekorde slušanosti. Ali malo ko zna da je ovu hit numeru sa Acom Pevićem otpevala Suzana Branković, koja je za film Toma pozajmila glas Silvani Armenulić, odnosno Tamari Dragićević. Za Grand Online pevačica je otkrila da ona nije bila prvi izbor Željka Joksimovića, već da se sve desilo slučajno. Trebalo je druga devojka da peva umesto mene, razbolila se nažalost tada. Prosto nekako nisam ni imala osjećaj prosto, onako da će to takav odziv i taj neki, da kažem, feedback, eto, engleski, da ima. A evo kako je došlo do saradnje sa Željkom Joksimovićem. On me zamolio da samo otpevam za sutradan, to je bilo onako na prepad, jer se devojka koja je trebala peva Silvanu razbolela i oni su imali taj snimajući dan. Milan Marić, Tamara Dragičević trebalo je da otvaraju usta, da glume u stvari te scene kafanske gde pevaju Tomine i Silvanine pesme. I zamolio me da nekako samo uskočim, eto, da otpevam kao demo snimke, da se malo potrudim da izimitiram Silvanu, koliko god je to moguće. Ja nisam Silvana, da se razumemo, ali eto, ljudima se to stvarno na kraju dopalo i na kraju je to i ostalo. On kad je sutradan čuo to i pustio i Bijeli i celu ekipu, oni su rekli, ne, to je to, ne menjaj ništa, nećemo ni presnimavati to, jer ja sam očekivala da ću ja to kasnije kad dođem u Beograd da u Minakordu to sve snimim iz početka, međutim na kraju se ni to nije desilo, ostali su ti demo snimci do dana današnjeg. Zbog pesme Ponoć Suzana je postala i tekako popularna i tražena. Međutim, posebnu čast predstavlja joj saradnja sa popularnim pevačem. Sve ovo mi vrlo prija. I baš mi prija što je Aco Pejović u pitanju, jer i sa njim dugo godina sarađujem i pevala sam, ja mislim, na 80% njegovih svih pesama, prateće vokale i ovako se družimo i čujemo i stvarno je on divan čovek. I baš mi je drago što je to nekako postiglo, što su nam se te neke energije poklopile, bez obzira što i on imitirao Tomu i ja Silvanu, nekako su nam se boje glasa baš onako sklopile kako treba. O uspehu narodnjačke pesme govore i poruke koje ova popevačica dobija putem društvenih mreža. Ja o meni non-stop isto na Instagramu šalju ljudi kako pevaju pesmu i mnogo mi je drago što se sviđa stvarno i mladima. To znači da onako baš cene tu neku lepu pesmu, sad bez obzira kog žanra ona bila. Mislim, ja isto nisam neko ko je naslušan sad, ne znam, narodne muzike, ali kad čujem neku tako divnu pesmu i pogotovo i sve, naravno, i Tomine i Silvanine pesme iz njihove karijere, meni je to nešto što je stvarno prelepo i koliko god to neko slušao ili ne slušao, ja mislim da ne može da mu se ne sviđa. Pojedini ljudi su verovali da će Suzana najbolje da dočara Silvanin glas, ali pevačica nije ni pomišljala da će to biti najveći uspeh koji je do sad ostvarila. Zaista nisam, bukvalno nisam mogla ni da sanjam, ali moram da kažem da Željko od starta znao. On kad je čuo tu moju izvedbu, Silvana, rekao, gotovo, ti si Silvana, to je kraj. Ali najiskrenije da me u stvari Željko zvao možda da baš pevam Silvanu za film, nisam sigurna da li bih to mogla da prihvatim. Sigurno bih rekla mogu da probam, pa eto, ako im se svidi, svidelo im se više kao neka vrsta nekog castinga. Ali eto, tako se zna nekako, eto, nije kome rečeno, nego kome suđeno. A da li će iskoristiti 5 minuta slave i popularnosti? Jao, evo, iskorišćavam. Samim tim što sam u vašoj emisiji, to je već onako dokaz da je stvarno pesma prošla i da se ljudima to jako dopalo. U principu ne planiram da se vraćam na svirke, na tu vrstu sad nekakvih nastupa, ali ono što je definitivno, to je da me to negde malo pokrenulo u snimanju nekih svojih pesama. Uglavnom se bavim tuđim projektima, pevam prateće vokale za neke druge pevače i pripremam učenike za razno razna takmičenja, čak i za pevanje njihovih pesama i to.
a najmanje se eto bavim svojom karijerom i svojim pesmama, ali će me ovo sigurno malo ubrzati što se tiče tog nekog dela, da makar eto počastim publiku po nekom pesmom u godinu dana, eto, da imaju dve, tri moje pesme. Ja nemam niko da mi kaže kako da premoj.